očekivali ovakve uzvratne? Pa znali smo da je Wisla jako kvalitetna ekipa, da nam neće biti lako, međutim večera zaista nije bilo. Znači do zadnje minute smo lovili to četvrtfinale, na kraju smo stisli snagu, došli sebi i na kraju mislim ajde, zasluženo idemo u četvrtfinale. Mislim da nam se malo obilo od glavu ono 4 razlike iz Ploka gdje smo progockali, večera smo morali svo vreme da jurimo, međutim opet ova ekipa pokazala da ima kvalitet do samog kraja i mislim da sada možemo malo da odahnemo dušom i da se spremamo za četvrtfinale. Čini se da je Lupta bila najsigurnija kontina. Pa jednostavno danas takav je dan bio. Danas ja, sutra neko drugi. Najbitnije da je ekipa napravila rezultat, da smo prošli u četvrtfinale. Teško, zaista. Još su dosta vruće su glave. Mora malo da ospavamo, da razmislimo, da vidimo šta je sve bilo. Znači nema komentara za sad. Znači najbitnije je da smo prošli u četvrtfinale pa ćemo dalje vidjeti. Sigurno naši stari znanci. Poznajemo se još kroz CH ligu, prošle godine ligu šampiona. Mislim da je tu sve otvoreno. Jednostavno oni su jako kvalitetna ekipa. Ekipa koja zaista dosta vredi i pokazala je tokom cijele godine, prošle godine finalisti Lige šampiona. Oni su favoriti, mi ćemo njima dati ulogu favorita. Mi se nećemo predati sigurno. Prvo igramo tu pred našom publikom da ostvarimo što bolji rezultat pa idemo u Vesprem. Jednostavno mislim da je ovo 3. godina ta, mislim da bi trebalo se postraći da i mi vidimo taj Keln i taj Final Four. Hvala.